Dobrodošli u novo izdanje emisije Hipnotik na programu televizije IN. U današnjem Hipnotiku predstavljamo novi koncert veoma popularne grupe. Bez osmeha, molim vas, sa vam u društvu Stars INC Ivan Bovi. Ivan Bovi. I Tomi. Zdravo, momci, kako ste? Ćao. Ekstra. Raspoloženi smo, da. Da li je takav bio koncert pre možda manje od mesec dana? Jeste, bio je odličan koncert. Zadovoljni smo kako je prošlo, malo se slegli utisci. Počeli smo spremamo DVD kao što smo obećali, odradili smo spot kao što smo obećali i spremamo sledeći koncert kao što smo obećali. Tako da držimo se obećanja i radimo. Dakle, zašto se u jednoj rečenici? Hajde malo da objasnimo gledocima, to jest da im prenesemo utiske. Pa, znaš kako, bilo je kao što smo već rekli, bilo je ekstra, stvarno je bilo dobro. Pričali smo malo pre da smo imali malih kao problema sa rasvetom što tiče kontakta sa publikom, snimao se DVD pa smo morali da se prilagodimo tim uslovima. U suštini smo stvarno zadovoljni kako je sve prošlo, ljudi su zadovoljni, pozorište je bilo puno kao što smo i očekivali, cela organizacija je bila ekstra, road crew, cela ekipa koja nam je pomogla i izvukli smo ono što smo hteli, znači taj DVD, taj materijal za spot i idemo dalje. Da. Idemo na sledeći koncert. Koji će biti za dve nedelje. Baš ovde gde smo sada, znači u Domu omladine, za dve nedelje svirećemo za nešto uži krug ljudi, kao neka VIP varijanta, nekih stotinak ljudi će biti. Malo izmenjen repertoar od pozorišta i to je to. Znači, utisci su odlični, Ivane? Znači, sređujemo utiske sa koncerta, sredili smo materijal sa koncerta, izmontirali smo spot, montira se DVD, znači završava se taj deo, audio snimak je obrađen, znači da bi mogao da bude emitovan u kvalitetnoj formi i u tom nizu promovisanja benda je i ova svirka 3. aprila u Domu omladine za manji broj ljudi, ali to su, nadam se, će budu ljudi sa koncerta u pozorištu, znači ta ekipa koju bi pohvalio još jednom, znači svaki put koristim priliku, pošto je koncert bio u prostoru, nekom kamernom prostoru, znači pozorište je bilo u pitanju i mi smo zamolili ljude promotivnim nekim materijalom koji smo delili na ulazu da ne puše i ne unose alkohol u salu, tako da je publika odgovorila na to skroz pozitivno i zahvalni svim što nisu pušili za vreme koncerta. Backstage, da nemoj da su bili uskraćeni za zezanje. Znači, u backstage je bilo zezanje, a ovako je bila ta pozorišna atmosfera. Naši krugovičani su fini, jel' tako? Da. Dobro, ono što će gledac imati prilike da vide danas u Hipnotiku jeste i snimak sa koncerta. Hoćemo malo da im objasnimo čemu se zapravo radi. Da, mi smo koncert, kad smo pripremali koncert i dinamiku koncerta kad smo određivali, postojala je kulminacija koncerta, znači negdje na polovini koncerta je bio jedan unplug deo gde je Stika svirao akustičnu gitaru, tako da će to gledalci ovom prilikom da vide i mnogo smo zadovoljni tim delom koji je Stika odsvirao, znači atmosfera je bila jako romantična. Ne, stvarno je bilo fora s tim svetlom, znači još jedan, baš smo bili smo odvojeni skroz od publike, znači kao kad se završio koncert, dole su ljudi kao, ja, bilo ekstra, kao, ti vidiš šta smo radili, kao, ne, znaš, kao da je bila prazna sala, znači mi smo bili pod rasvetom, ispred nas je bio mrak i to je bilo onako skroz čudno, znači kao baš neko zanimljivo iskustvo, nadam se da više toga neće biti do sledećeg snimanja DVD-a, znači. Krugovičani, kako su prihvatili vaše nove pesme? Uopšte, da li ste ih izveli? Da, jesmo, pa premijerno će biti spot za jednu od tih pesma koje smo izveli, Free Your Mind. U suštini već su ih čuli po netu na MySpace-u, šta znam, po YouTube-u, po nekim klipovima i znali su pesme, koliko sam mogu njih da čujem, ne da ih vidim, znaš, kao bile dobra reakcija. Uglavnom, te pesme Don't Play Wicked Game i Free Your Mind su prošle ekstra. Promovisit ćemo neke nove pesme sad od Doma omladine, još par nekih naših novih pesama. To je to, mislim, i oni će mi se vidjeti sigurno kao i ove dve koje smo nadali do sad. Dobro, kada mogu konačno da očekuju celokupno pakovanje vašeg novog albuma? Pa dinamika je, mogu ti kažem, malo smo strpali mnogo stvari u mali vremenski period, tako da tehnički nismo u stanju da izvedemo, znači da snimimo pesme za emitovanje, pa ćemo baš iz tog razloga da na ovom koncertu 3. aprila najavimo, znači, još 3 pesme koje su u pripremi za snimanje, odsvirat ćemo ih, znači one su gotove, skroz urađene, znači samo treba da se prenesu u tu formu za emitovanje.
a nadam se da će umeđu vremenu dok ne izađe znači album da izađe DVD, tako da ćemo da taj deo pokrijemo, znači nećemo imati rupe u tom kontinuitetu predstavljanja benda, znači a sad na koji način, da li je koncert u pitanju, spot, DVD, album, uglavnom nadam se do kraja leta da ćemo imati materijala da predstavljamo ljudima u kontinuitetu. Probali smo da emociju pesme Free Your Mind i emociju koja je bila na Bini u pripremi celog koncerta, onako spojamo i nađemo neku zajedničku crtu, mislim smo tome uspeli. I to je taj prvi spot, za drugi spot još uvijek nešto ne razmišljamo konkretno, verovatno ćemo promeniti pa će biti neki scenarij ili tako nešto. Ovo je bila klasična kao ona rock'n'roll varijanta, znaš, kao neko dešavanje podvučeno sa pesmom. Što se uvijek radi, što sam već rekao, znaš, kao tu uvijek ima neku prođu, čisto ljudi da vide kao pregled koncerta, znaš. A za sljedeću, ne znamo ni pesmu, ne znamo ni scenarij, ali uglavnom, znajući ekipu sa kojom radim i ko radim, sigurno će biti nešto kreativno i zanimljivo. Zbog čega baš 3. april? Zašto nije 1. april? Pa zato što je 3. april petak. Znaš kao, da. Nije petak 13. Da, nema veze, nije petak 13. Pa nekako, trebali smo petak 13. Pa kao, ajde malo pauza dok se odmore ljudi, dok se mi odmorimo, dok nam prođe oko ništa, barem upalo mišiće koje smo imali posle pozorišta, znaš. I 3. april, petak, Dom omladine... Koliko sati? 22h. Tad počinje zezanje, bit će dobra žurka, nastavit ćemo ono, znači smo počeli u pozorištu, uglavnom dođite, to je to, znači, to je to. To je to? Češ ti isto da pozoveš Kragujevčane fanove svoje? Mogu da ih pozovem i da im obećam mnogo prisniju, znači, atmosferu, nećemo imati tu barijeru, svetlosnu barijeru, bit ćemo u direktnom kontaktu sa ljudima, tako da očekujem pravu žurku, a ne neku kamernu atmosferu. Malo će biti stisnuto, ali nema veze. Da, i... Pazi, kad se bude sklonilo stotinak ljudi mi na stage, onako malo, svi smo onako blizu, znaš, ja mislim da će baš biti, da, bit će sasvim divlje, tako da u suštini dođite, znači evo sad definitivno bi trebalo da dođete, znaš. Znači smeju da puše, ali... To je najvažnije, da. Da, ali ih molimo da ne puše, zbog nas. Vidimo se 3. aprila u domu. Hvala vam, momci, vidimo se 3.